Imamo još dve prezentacije do kraja. Jedna je projekat za koji sam ja relativno skoro čula i deo je e-twinning projekata. A sprovodi ga i koliko sam ja uspela iz razgovora da razumem, gura ga svojski da taj projekat se raširi. Naša sledeća prezentarka, reč je o Anici Tričković koja dolazi iz Žitorađa, iz osnovne škole Toplički heroj, ja se izvinjam, sa toliko entuzijazma radi na ovom projektu. Ono što je meni bilo jako zanimljivo je da su se putem društvenih mreža drugi nastavnici uključili, da je to projekat koji je izašao van granica naše zemlje, a da prosto, eto, pokrenula ga je Anica i mislim da treba bude vrlo zadovoljna zbog toga. Više o samom projektu i o tome kako je animirala i okupila nastavnike matematike, od nje ćete imati prilike čujete. Hvala. Hvala Katarina na ovom uvodu. Dobar dan svima. Počela bih ovom slikom, jer je ovako vrlo dugo izgledao Facebook na mom računaru. To znači da uopšte nisam želela da otvaram profil na Facebooku, jer sam videla kako ga koriste osobe iz mog okruženja i to mi se zaista nešto nije sviđalo. Onda sam uradila jednu anketu sa svojim učenicima o tome kako oni koriste internet i kako provode vreme na njemu, naravno ako ga imaju. I oni su mi u najvećoj meri odgovorili da najviše vremena provedu upravo na Facebooku. To me je zaintrigiralo i rešila sam da ipak proverim šta se to u stvari tamo dešava. Otvorila profil, malo ga proučavala, otkrila sam postojanje grupa i smislila sam da ja tu mogu nekako njih da ulovim i da možda deo tog vremena provedu i sa matematikom. Napravila sam za svaki razred po jednu grupu, naravno tu postavila materijale i učenici su vrlo lepo reagovali na njih i evo već par godina zaista lepo komuniciramo preko njih. Posle toga sam krenula u potragu za svojim kolegama, nastavnicima matematike na Facebooku da vidim kako se oni organizuju, ali pošto nisam naišla na neke značajnije grupe, rešila sam da ja napravim jednu. Ovo je grupa koja postoji već dve godine, vrlo je aktivna, ima preko 1500 članova, nastavnika i profesora matematike pre svega, i ne samo iz Srbije, već iz čitavog regiona. I u stvari služi za komunikaciju i za razmenu različitih informacija u vezi sa nastavom matematike. Nakon toga sam napravila još jednu grupu na kojoj samo postavljamo nastavne materijale za osnovnu školu i ono što bih naglasila da ova grupa trenutno ima preko 5200 članova iz čitavog regiona. Postoje još dve grupe za srednju školu i za razgovore o zadacima, one su još uvek relativno nove. Na ovim grupama došlo je i do nekih projekata u kojima su angažovani nastavnici matematike, pa jedan od njih sam sama uradila, a to je da sam sve linkove ka sajtovima učitelja i nastavnika matematike koji su se pojavljivali na svim ovim našim grupama, sakupila sam ih na jedno mesto i organizovala po razredima od 1. do 9. zato što nije samo Srbija u pitanju, već sam dodala nakon nekog vremena i Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, Makedoniju i Crnu Goru. Naravno, pozivam vas da posetite sajt i da vidite kako on izgleda. Zatim smo sa koleginicom Antonijom Horvatek iz Hrvatske zajedno radili na izradi matematičkog rečnika srpsko-hrvatskog koji ona postavila na svoj sajt i koji svima mnogo pomaže u lakšoj komunikaciji i što se tiče nastavnika i što se tiče učenika da bismo se bolje razumeli u razmeni materijala na ovim jezicima. Takođe, lepo sarađujemo i sa Khan Akademijom,
Radili smo par puta prevođenje vežbi sa KAN Akademije, matematičkih vežbi. Kao što vidite, ovom zelenom bojom prikazane su vežbe koje su prevedene, ali ima puno još posla ovde. Ovo plavo znači da nam treba još uvek pomoći, tako da pozvaću sve koji su raspoložni da nam se pridruže u ovom prevođenju. I došli smo do jednog od najznačajnijih projekata koji je zaista zaživeo pre svega na ovim grupama, a onda i među nastavnicima širom Srbije. To je projekat koji se zove Sjerpinski Carpet Project ili projekat Tepih Sjerpinskog. I za ovaj projekat sam saznala sasvim slučajno na internetu. Prijavila sam svoju školu jer mi se zaista dopao. U tom trenutku smo bili druga škola u Srbiji koja se prijavila za učešće u njemu. Ja bih sada pitala samo da vidim da li ovde u publici ima nekog ko učestvuje u ovom projektu. Evo, ima nekoliko nastavnika. Pa da vidimo o čemu se tu radi u stvari. Sjerpinski Carpet Project je međunarodni projekat koji okuplja decu sveta na zajedničkom zadatku, a to je da od nalepnica prave ogroman geometrijski fraktal koji se zove tepih Sjerpinskog. Pa prvo da vidimo šta je to u stvari fraktal. Matematička definicija kaže da je fraktal geometrijski lik koji se može razložiti na manje delove, tako da je svaki od njih, makar približno, umanjena kopija celine. Ne znam sad da li vam je to baš jasno, ali ono što treba da znamo je da su fraktali u stvari svuda oko nas, u biljnom i životinskom svetu, u reljefu, u prirodi, u prirodnim različitim pojavama i naravno u današnje vreme imaju veoma veliku primenu u računarskoj grafici, u filmskoj industriji. Različiti specijalni efekti u najnovijim filmovima uopšte ne bi bili mogući da nema fraktala i računarske grafike. Također se koriste u izradi za antene za mobilnih telefona i u likovnoj umetnosti jer su zaista veoma lepi i atraktivni za slikanje. Pa evo kako izgleda tepih Sjerpinskog. To je jedan od najpoznatijih ravanskih fraktala. Naziv je dobio po poljskom matematičaru Vaclavu Sjerpinskom, koji ga je prvi opisao 1916. godine. Nastaje od jednog kvadrata koji se deli na 9 jednakih manjih kvadrata, onda izbacujemo središnji, a na svaki od ovih preostalih primenjujemo isti postupak do beskonačnosti. Svaki korak u nastanku ovog fraktala zove se iteracija, tako da znači imamo nultu, prvu, drugu, treću i tako dalje. Na ovoj ovde fotografiji vidimo šta radi svaka škola, to jest svaki centar koji se prijavi za projekat. Svaka škola znači pravi jedan ovakav tepih, to je tepih četvrte iteracije i on se pravi od sličica koje se dobijaju iz Španije. Inače, na slici je autor ovog projekta, profesor José Luis Rodríguez, on je sa katedre za matematiku Univerziteta u Almeriji u Španiji. Znači, te sličice se dobijaju iz Španije i onda jedan učenik od 32 zelene i ljubičaste sličice pravi jedan ovaj mali kvadrat, mali tepih, koji je tepih druge iteracije. 8 učenika pravi ovaj tepih treće iteracije, a 64 učenika izrađuju tepih četvrte iteracije, koji je veličina otprilike 1,5 metar. Na sledećoj slici vidimo dimenzije svih iteracija da bi vam bilo jasnije o čemu se radi. Znači, jedna škola, to je centar, pravi ovaj ovde tepih četvrte iteracije koji je 1,5 metra. Nakon toga 8 škola zajedno prave tepih pete iteracije, 64 škole prave tepih šeste iteracije, a 512
Škola iz čitavog sveta će sledeće godine 2016. kada se svi ti tepisi iz čitavog sveta pošalju u Španiju, napraviće ovaj tepih sedme iteracije koji će biti dimenzije 43,74 metara, što je zaista najveći tepih ikada napravljen do sada i kao što vidite, zaista je ovo veliki, veliki projekat. Trenutno je u projektu preko 330 škola u više od 30 zemalja sveta i 21.000 dece. Ono što hoću da naglasim je da preko ovih naših grupa na Facebooku uključeno mnogo škola iz Srbije. Preko 64 osnovnih i srednjih škola Srbije se uključilo u projekat i mi već imamo tepih šeste iteracije, prvi osim Španije na svetu ćemo raditi takav tepih, što znači da će osmina velikog svetskog tepiha doći upravo iz Srbije. To je zaista, zaista veliki uspeh. Vidjet ćete ovde na karti sveta kako izgledaju centri gde se pravi tepih. Pogledajte kartu Evrope, gde su najgušći ovi baloni, osim u Španiji, naravno, u Srbiji. Sve aktivnosti koje su vezane za izradu tepiha iz Srbije možete pratiti na Facebook događaju, to jest eventu Serbia 6th Iteration of the Sierpinski Carpet Project. Tu svaka škola koja završi i koja uradi svoj tepih postavlja fotografije i zaista možete videti kako naš tepih svakim danom raste i postaje sve veći. Naravno, tu se i upoznajemo nastavnici iz različitih škola, već se znamo, već razmenjujemo različite iskustva, upoznajemo se i već smo kao jedna velika porodica. Ovo su centri u Srbiji u kojima se izrađuje tepih, znači uglavnom ih ima svuda. I evo kako izgleda. To su te nalepnice koje se dobijaju, lepe se na one papire, učenici to rade, ali naravno to nije jedina aktivnost. Učenici se upoznaju sa pojmom šta su to fraktali putem prezentacija, nastavnici im sve to objašnjavaju, a onda mogu da se rade i različite druge aktivnosti u kojima učenici još bolje upoznaju fraktale, recimo u mojoj školi oslikavali smo zidove učionica fraktalima, učenici su sami crtali neke svoje tepihe i spajali ih. Pred novu godinu smo pravili jelke u obliku fraktala, svaki razred je pravio svoju i tako su se zaista lepo zabavili, imali su najoriginalnije jelke u okolini. Ovo su ukrasi za jelku, fraktalne strukture. Fraktali se mogu takođe praviti od balona, od slamčica. U GeoGebri takođe možemo praviti nešto. I kao što vidite, učenici su se zaista zabavljali dok su to radili. Bili su vrlo srećni što učestvuju u jednom tako velikom projektu sa decom iz čitavog sveta i naučili su naravno puno toga. Ovo je prvi tepih pete iteracije koji je izrađen u Srbiji, tako da vidite kako spajanjem tih malih delova naš tepih postaje sve veći. Pozvaću vas da 16. maja dođite u Niš gde je zakazana izrada tog velikog tepiha iz Srbije, a iskoristit ću ovog puta i priliku da pozovem sve one koji su u mogućnosti da nam pomognu u organizaciji, jer će nam trebati pomoći oko prevoza, oko smeštaja dece, ima puno škola iz Vojvodine, tako da bih vam bila vrlo zahvalna ako bi se javili neki sponzori. I kao što vidite, na kraju moj odnos prema Facebooku se potpuno promenio za ovih par godina. Sada sam postala apsolutni fan Facebooka i smatram da je Facebook vrlo moćna alatka uz koju se zaista uz minimalne materijalne troškove, uz minimalno znanje informacionih tehnologija može mnogo toga postići. Potrebno je samo malo vremena i želje da se nešto ostvari.
Eto, toliko. Hvala puno.